da mi u svakom trenutku možemo da ocenimo jedno 40-50, ali onako neko normalno vreme je jedno 25-30 i za 2-2,5 sata, što ja mislim da je isto neko normalno vreme za koncert i ovaj, mislim, pošto kolege koje rade po 4 sata, to nekad posebno napravim, ovaj, ako je plan, vidjet ćemo, nadam se da neće biti mnogo plana zima. Bilo je na ovih godina sa minus 15, a bilo je na ovih godina sa plus 15, tako da to se ne znam dok ne dođe, ali ne znam para pred novu godinu, ali u svakom slučaju mi smo obučeni i spremni za obe varijante, tako da, eto, mislim... Zapravo je najbolji.